imamo ideju za klip, nemam pojma da li će biti dobra, očajna ili bilo šta. Vesić je pre neki dan slučajno napravio meetup, evo slika toga. Što Vesić, ja sam bila tu. I Goca isto tu. Želimo da probamo da prođemo kroz jedan od najvećih shopping centara i trkamo se ko će dobiti ceo shopping centar brže, bez trčanja. U prevodu mi smo kao neki popularni likovi i da li će nas popularnost usporiti. Svako ima zadatke, ja te ne kupim batelju za ovaj mikrofon koji će se možda isprazniti. Ja kupujem super lepak i čačkavice, ne? Ne, ti kupuješ Miša. Miša? Da. Kiljogina da ti budžet. Što strećeš mi? Ja zlatno mi je. Ja imam 500, ja imam 700 dinara. Jel krećemo? Ajmo. Ja ljudi, ja Jovana krećemo. Jel Miša ćemo mi pobijediti? Mislim da hoćemo. Mi što realno blizu. Znaš što, nisu popularne. Ulazimo. Pora je da ja ni ne znam ovdje kako stoju da spravim. Ne znam ni ja ništa. Oh my god. Ajde, nema trčanja. Gle iza. Ajde, nema trčanja, nema trčanja. Ćao. Imamo klip, Sićo, Goca i ja. Svi smo ovdje u Ušću i pora je da obiđemo ceo Ušće i ko će prvi izaći. Kaži. Kaži. Može slika. Ajde, čao, čao, to je stiljena po viku, ne pobegao. Ajde, ajde, hoćete mi pomoći za klip? Ajde. Tražimo Vesića i Gocu, trebam da ih usporimo. Ja se volim! Evo ga Vesić, idu usporite Vesića, usporite Vesića. Usporite Vesića. Ajde. Slikamo se. Možeš slika. Možeš slika, ne smete me zaustavljati, moram da budem u pokretu. Nema kočenja. Budete u klipu ako ste iza mene. Izbacit će me ljudi. Moraš u pokretu, zašto ne se da stajem? Moram da ubrzam, moram da ubrzam. Ne sam trčio, moram da ubrzam. Sad ćemo brojimo koliko ljudi prišlo, može. Do sad je nula, znači ljudi nula, brate. Moramo da izađemo iz ove prodavnice, pošto nema čačkalica, ali to su nam namerno dali 100%, da ne bi našli drumu. A inače u ovoj prvoj prodavnici smo tako razgledali stvari. Nema plastični. Oh my god, idemo u sljedeću prodavnicu. Bilo se ti čuo! Bilo se ti čuo! Tamo dok smo na liftu vas slikamo. Eto, balagano. Odiš ti. Uspio sam da rešim prizemlje i ortaci su me napustili, drugari moji. Sad idemo prvi sprat. Ima ih tri. Ovo će biti zanimljivo. Može slikati? Može slikati. Hvala. Hvala, ćao. Inače, ja se baš ne snalazim najbolje ovdje u Ušće shopping centru. Bio sam svega par puta. Sad kontam, treba ići ovamo desno. Sićo inače ima dosta dobru foru. On se ne slika pojedinačno sa svakim, već kaže ajmo jedna grupna fotografija. Se ovdje već ide na sprat gore. Može snimiti. Ćao, ćao, može. Jeste sredi Sićo i Goca. Idemo sad na sprat gore. Sve oni izgubimo ovdje. Da sam ja youtuber? Da. Jesam. Ne mogu snimiti. Tako da ne, ajde stop. Tu su negde, snimamo klip, a ova ideja nam je da... Sprat konačno. Ću vidjeti kakva je situacija gore na spratu. Nisam sreo ni Sićo ni Goca kako smo se razvojili. Dobro, počelo je napeto, ali sad je već malo bolje. Niko me ne prepozne, pa nisam ja ošte popularna ljudi, ne znam o čemu pričam ni Goca. Ne znam kako me ljudi mogu prepoznati kad nosim samo Subaru plavu torbu, imam ovu žutu frizuru. Ljudi, ja pola puta ne snimam, pošto nemam šta da snimam. Znači, niko je se zaustavlja. Normal. Jasno, idemo sa gore. Ne znam gdje je Dario Vesić, nismo ih sreli. Može slika, ali aj usput, pošto žurim. Ja sam u vlogu. Možda budiš u vlogu? Pozdrav za mamu. Ćao mama, aj slikamo. Aj, ćao mama. Nadam se ti nije problem što moram ako da žurim. Ma nije, nema veze. Hvala ti puno. Vidimo se, ćao. Može slika, ali žurim, moramo usput, može tako? Da. Ajde, ako hoćeš mogu ja da slikam. Da flipujem s nosem, evo. Ne, imaš timer 5 sekundi. Hvala. Sićo, možeš slika? Možeš slika, ajde. Ali moramo usput pošto žurim, ali nije problem. Jesi ti iz Beograda, dakle si ti? Ne, ja sam iz Velikog Gradišta. Iz Velikog čega? Gradišta. A ne, ume kočit, možda šetaš. Moram da obiđem cijelo Ušće, brže od Goca i Vesića. Ajde, pomozite mi da nađemo Vesića i Gocu i da ih usporimo. Ajde. Ću. Inače, treba da kupim Miša jednog i treba da kupim meni super lepak. To je inače.
iskreno, nek mi je zabolala ruka od kamere, koliko je držim. Vidimo se, čao, čao. Jeste vi znali šta vi radite? Ne. Shoppingujete, a? Aha, svi ste odakle. Da. Evo ga i Đo. Ćao, Đole. Goca, visoka. Pošto Goca je taj do 14. Kao vi, otprilike, tako nešto. I ako se grlim Vesić, ja ću ga polomiti. Može. Jeste vidjeli Gocu možda ili Vesića? Ne, videli smo Vesića. Gde je Vesić? Ili gore ili dole? Tamo dole. Odakle ste? Svi ste s gradišta? Da. Ovo je gang sa gradišta i svi će mi pomoći da sabotiramo ostatak ekipe. Ne traga Vesića, nema ni Goca. On se ogleda. Ćao Goca, može sličati? Ha, može, Jordan. Oh my god, smo propali, brate. Znamo, sad više nije cilj da pobedimo, nego se neko slika s nama, brate. Ljudi, dođite da slikamo. Ja ne vidim nigde Gocu ni Vesića. Eno ga, ljudi, Vesić. Spremite se, svi grlite Vesića, može? Eno ga Sićo, eno ga Sićo i gomila fanova iza njega. Ajmo ti da ga grlimo. Veći, Veski, pa daj mi zagrlje, Vesića. Daj mi zagrlje. Ajmo svi grlimo Vesića. Svi grlite Vesića, svi grlite Vesića. Svi grlite Vesića. Ćao. Asti, Sićo, ne zove. Ćao. To je to, ljudi, uspeo sam, sad sam trebao da napravim jedan ceo krug. E, hvala ti, živ bio. Ništa, i ti je bio živ isto. Sad tamo još Goca sabotiram i uspeo sam. Možda se spusti kad zove tobogan? To je samo za decu, a? Evo ga, Sićo. Ko je od vas najmanji, ko će skrovuče? Ajde, bilo. Pao ti kamer. Drži, beš. Gde ne? Uzmi. Ne smemo. Sićo! Ko će brežiti, nisi uspela, a? Nije mi dao, taman se krenuo. Nema veze. Ej, pokušao si, ali nismo uspeli, nema veze. Sada smo izgubili puno vremena na ovo spuštanje što se nismo ni spustili. Sam moram da ubrzamo malo. Ja se izvinjam, čačkalice plastične. Ona na koje imate to, gumene šta su već. Nemoći. Mora smo iđe kupimo običu sada. Naše čačkalice, idemo dalje. Ne, nije dobro to. Nice. Gocu još uvek nisam sreo, a što najveći vic, nisam kupio ni super lepak, ni miša. Zvoni mi telefon, da se ipak javi, možda nešto hitno. A, alarm! Moram klip da objavim. Šta ima, još jedan sprat dolar. Budžet za miš mi je 1000 dinara. Pozdrav za... Pozdrav Bogdane! Bogdane, yo my god! Ćao, društvo, vidimo se. Ovo je zadnji sekund. Ajde se tamo. Kako je video? Evo ga, Vesić! Gde si, Vesiću? Šta radiš ti, Vesiću? Evo, ja seo da objavim klip. Ja seo da objavim. Seo si da objaviš klip? Da. Može, slikam. Hvala, ništa. Dobro je, prizvali smo. Izvini, možeš pomoć? Miš neki, do 1000 dinara nešto, gde to da tražim? Ćao, čao. Nema ništa gore od pokretnih stepenica koje ne rade. Nepokretne stepenice. Ćao, momci! Ja mislim da ste sve obišao, tako palim dole. Sada ne vidim Siću, njega inače lako prepoznati. Grupa ljudi oko njega, plus i on visok, plus i njegova kamera. Verovatno je već išao dole i izašao. Ajde, pošto ste svi bili dobri, svako dobio po jedan sok, možda? Evo i tu ima baterije, čekam. Nema veze, ajde, jednom se živi. Puno smo šetali, doželjeli smo. Ej, da nisi tamo uzmela najskupe sokove, ste čuli? Da nije sramota. Rekli smo po jedan sok, šta ti? 5 sokova piješ. Ljudi, svi da budete mirni, fini, da nas ne izbace, važe? Kaži. Gle, šta je uzao? Dobro, ovo family friendly kanal, šta je ovo? Kak je s ovo? Bolje. Deco, nemojte da vam pričam ja o zaštiti, koliko je to bitno u životu.
Da želite da vam držim lekciju? To sve moje djeca, aj djeca, provojte. Irina. Ajmo. Samo zamenim bateriju na kameri. Ajde, ljudi živjeli. Svi koji su dobili sok. E sad menjam mikrofon. Neko ti bučko sok? Da. Zamenili smo bateriju, sad je vrijeme da pobedimo. Nikad više neću šišat na ćelava, majke mi. Kad će opet da bude projekat da? Projekat da, dobro pitanje. Šta radi Rado? Može, ajde, snimit ću zbog vas jednu epizodu. Aj, šta? Šta da radimo u toj epizodi? Šta ima kod vas zanimljivo da se radi? Stani. Ali projekat da u vašem selu ili gradu, šta je? Grad, može. Dajte mi jednu stvar i ja ću uzeti, ne znam, tvoj Instagram i snijamo klip svi zajedno. Evo, čekajte, čekaj, imam jako loš telefon. Sav... Ke. Jedino što nisam uzeo je super lepa, kada bi trebalo. Inače, juče smo goce i ja došli isto ovdje u shopping centar nešto da kupimo i znači bukvalno mini meetup smo napravili, koliko je bilo vas, koliko se vas slikalo sa nama, ali danas naprotiv, danas je totalno drugačija situacija, znači ono bukvalno sa vas 20, možda 30 sam slikao maksimum. Znači sada smo skontali, sada smo smotani, ovo što nismo vrat popularni. Oh my god, možda ćemo pobediti, evo ovdje smo. To je izlaz, možda pobedimo. Gdje je izlaz ili gdje je izlaz? Moramo uvijek na izlaz. Nemo da siće tamo, koga možete vidjeti. Vidite tamo čovjek koga je uvatio fokus. Ko je? Čovjek koga je uvatio fokus tamo, ko je to? To Vesić. To Vesić. Vesiću, pobedit ćete. Ne, ne, ne Veski, ne Veski. Tu smo snimali uvod. Puj, puj za mene. Ho, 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 jel moguće da sam ja tu prvi izašao napolje? Morao sam da uđem unutra, je bilo hladno. Ne, evo, Vesiću priznajem, pobedio sam, svaka čast. Jer to je bilo zabavno. Skupio? Yeah. Jer vi svi hoćete slikati, da, svako? Da, da. Ajmo unutra da se ne smrzavate. Ajmo, ajmo. Šta? Ti nisi mislio nijedna ideja, ti samo spraviš pametno, ništa nisi pametno rekao. Istina! U školi! U školi to rekao. Eno ih, Ko još želi da se slika s luzerima koji su izgubili? Idemo, idemo, čao! Ljudi, šta smo naučili iz ovoga? Nismo popularni. Nismo. Nismo. Niste dovoljno popularni? Malo, ja. Vidite koliko je moj klip bio slab. Možda sam ja popularniji od vas. A znaš što je najčešće? Na početku oni ako siđi, svi trče preko mene, guraju me doći do tebe. Ozbiljno. I obuko stuber i torbu, stuber i kapu, pa ne možeš da me ne prepoznaš. Ljudi, to je to, nas ste uživali u klipu. Idemo mi dalje s našim životom, bilo jako zabavno snimati ga. Hvala cijeloj ekipi i Shopping Center što su bili cool dok smo snimali.